Dobrodošli na kanal Idealni recept za sve. Danas po mnogim zahtjevima na mom Instagram kanalu pravit ću posnu proju na moj način. Odmah da kažem da ćemo sve praviti sa čašom ili ti šoljom od 250 ml. Pa, hajde da krenemo. Prvo merimo kukuruzno brašno. 2 vrhopune šolje kukuruznog brašna. Odmah isecite kesu do kraja ili još bolje držite brašno u tegli, s obzirom da se je ovde katastrofalno mučila. I dodajemo 1 šolju belog pšeničnog brašna, a vi možete da stavljate i na kašike. Biće potrebno 5 supenih kašika belog pšeničnog brašna. Malo samo promešati, dodati 1 kafenu kašičicu soli i 1 kafenu kašičicu praška za pecivo. Onda se dodaje 1 čaša obične vode i 1 čaša, ali malo manje no puna ulja. Sada to dobro sjediniti. Sada kada smo sjedinili, sipamo pola šolje obične vode i napuniti šolju do vrha sa kiselom vodom. To sipamo u smesu i mešati sve dok se sve lepo ne sjedini. Smesa mora da bude potpuno bez grudvica. I naravno ono što je najvažnije što bi trebalo da znate jeste da smesa ne sme da bude pregusta. Treba biti malkice vodenkasta. Otprilike kao da pravite smesu za malo deblje palačinke. Tako i ova smesa treba da bude. Uzeti pleh promera 26. Jako ga dobro povoljiti i obavezno povoljiti i njegove stranice. Odmah da napomenem, u slučaju da koristite veći pleh, trebalo bi da poduplate ovu smesu s obzirom da ako bude smesa tanja od ovoga, bit će poprilično tvrda, pa poslušajte moj savjet, ipak. Preliti smesu u pleh i ostaviti je da stoji u plehu prekriveno sa običnom krpom nekih 15 minuta. To je jako, jako važno. I tek nakon 15 minuta uključuje se rerna na 190 stepeni i pečemo je. Evo nas, nakon 15 minuta stajanja naše proje, prekrivamo je sa papirom za pečenje. Ovo je jako važno. Nikakve aluminijum folije, nikako bez prekrivanja. Jednostavno, ovaj korak je jako važan zbog same proje. Zbog čega? Zato što će se korica ispeći i dno će se ispeći, a sredina će konstantno biti živa, a kora će samo da se peče i da se stvrdnjava. Time ćete dobiti jako tvrdu proju, s obzirom da u njoj jaja nema. Ali naravno, ljudi koji ne konzumiraju jaja kao što ja to ne radim, postoji recept koji ja apsolutno obožavam i koriste se mlečni proizvodi, ali ne i jaja. I proje ispadne izvanredno. Moja porodica nekada više želi tu bez jaja, a ne onu regularnu proju na koju su svi navikli. Da sada ne bih dužila, ono što je najvažnije jeste kada se proja bude prekrila sa papirom za pečenje, nosi se u zagrejanu rernu na 190 stepeni, sa papirom za pečenje se peče oko 40 do 45 minuta. Onda je otkrivamo i nastavljamo da pečemo sve dok nam čačkalica ne bude potpuno suva. I onda kada se ispeče, prekrivamo je sa krpom i ostavljamo je na sobnoj temperaturi da se ona potpuno ohladi. Pre toga je nikako nemojte seći. I to bi bilo to. Vidimo se kada bude bila spremna. Stigli smo i do onog najvažnijeg dela, kada napokon možemo da prikažemo i da poručkamo našu posnu slavsku proju. Evo kako ona izgleda na kraju. Ja se nadam da sam mnogim domaćicama pomogla i naravno onim koji se saosjećaju sa mnom i ne mogu da konzumiraju jaja. Ovo je zaista jedan od najidealnijih proja koje sam ja mogla da napravim, da smislim za posne dane, za sve te velike slave. Verujte mi, nećete se pokajati ako budete probali ovaj recept. Ako ste uživali u ovom videu, obavezno mi ostavite like, komentarišite mi šta mislite o ovom videu ili ako imate jedan od omiljenih videa na mom kanalu, javite mi.
Naravno, ako želite da vidite neki video recept po vašoj želji i ako želite da vam namestim neki recept po načinu kako ga ja pripremam, slobodno mi pošaljite poruku na mom Instagram nalogu ili jednostavno ostavite mi komentar ovde ispod ovog videa ili bilo kojeg drugog koji budem postavila. Sve informacije koje treba da znate, pisani recept i link do Instagram naloga će vam se naći u deskripciji, a deskripcija se nalazi ispod ovog videa, kao i komentari. Ako smatrate da ovaj video može nekome da pomogne i ako vam se dopada ovaj recept, pošaljite ga vašim prijateljima, porodicom, komšijama, kome god želite. Mi se vidimo u sljedećem videu, a ja vam želim divan i uspešan dan. Doviđenja!